sam, no tijelo mi govoriš, nažalost nisam ni ja sam. Očigledno suđeno nam nije, gotovo, znaj da nikad nije. Loše ti je sa njime, ni još gore s njom. Sada tako kako je, ostavi adresu, a ja ću broj. Ako prvi javi se, loše ti je sa njime. Kako da...